Poštovanje. Dobar dan, Vladan. Poštovanje, kako ste? Zdravo. Hvala. Dobro sam. A gdje je dete? Evo ga. Jao, kako, kako se zove? Kristina. Kako? Kristina. Kristina. Ili Kristina. A ja da ti kažem pravo kako je baš. Gdje su roditelji? Pa pita, kako ne pita. I šta vi kažete? Moj pita, misliš. Jel traži mamo i tatu? Pa devojčice? Jo, kad gleda na televizor i pogleda. Eno, rekao, majka ti tad priča, ona. Koliko ima ona? U treću godinu. Baba. Možete da nam se predstavite? Milanović Toma. Rođen 48. 4. septembra 48. godine. Tomo, mi se nalazimo u selu, kako se zove ovo? Uvažen, opština Svilajnac. I je li ovdje Divna rođena u ovoj kući? Da. Ovdje je rođena u tu kuću. Tu. I to je moja kuća isto. No tu ne sedimo, to je namešteno malo kad dođe neki da... Pa ne sedimo, no tamo, mahom tamo sedimo, tamo mi televizor prebacio se, mi tamo sedimo, mahom tamo sedimo. Ima i ovdje šporet, ovdje vodu, ima uveđenu, ima sve tu. A tamo nemam, ali dobro ima česmo ovdje za baći ovako vodu, ovo ovdje ima. Pa sad dok još malo ladno, ovo toplo, bravimo tamo, poslije se prebacimo ovdje, jer ovdje ima vodu unutra, poslije i to nema, ovo isključujemo vansku vodu. Divna nije jedinica, Divna ima sestru, ili tako? Ima ona dve sestre. Dve? Jedna je u školu. I ima i brat, polu brata i polu sestru još. Imam ja ćerku i sina iz prvog braka. Mene žena umrla. U 34. godinu. Petu žena mi umrla. Kad je bilo 34. peta godina. Ona je umrla. Pa ovo je, sa, ovo mi je druga žena. Znači, vama je Divna dete iz drugog braka? Da, od njoj izina čerka. To je i Divna, i Janica što je u Sedlare, i ova u školu sad. A neće da dođe ona tek u tri dolazi. Imam tri čerke sa njom. I kažete mi, kako je bilo Divnino detinstvo? Je li ona ovdje odrasla? Pa tu odrasla, brate, pa gdje je odrasla? Jel su se družili međusobno sva ta deca vaša iz prvog braka? I... Ona, išla Divna, bre, ona išla u školu, ona ima 11 godine. 11 godine školu ima. I da bo se ja išla u školu, išla ona svuda. Pusto se meni, išla ona svuda. Ej, ej. Tu sam ja, tu sam, ništa ne brinji, neće mu uzvoditi, vi trenutno čuvate Divninu ćerkicu, je li ona najviše vezana za vas? Pa nije najviše, prevarili me da ti kažem pravo, eto ti, sada ću da ti kažem, sada te laže, sada ova. Pitala me, mogu 2-3 dana da je pričuvam, treba idu do Beograda nešto da uzmu tamo u Beogradu. Pa dobro, reko, može 2-3 dana, ti znaš Divna, reko, da ja ne mogu, reko, ja sam reko, stari čovjek, rekao, majka ti, rekao, ona malo i nesposobna, rekao. I ti si, rekao, došao, rekao, tereš me, rekao, ne mogu ja da čuvam to. Ali mi ona nije rekla div zadu. Pa vidiš ti to, to mi nije rekla uopšte. Kad sam ja, kad mi došao, donijela mi stvari, ma šta li ovo dete, dona velike stvari mi dovukla, rekao. A za 2-3 dana, rekao, šta će mi te stvari toliki? Otišla. Odmah ujutru otišli za Beograd, znaš, oni otišli za Beograd ujutru, ja i vidim na televizor.
zabavno. Ja se, ali nije prvi dan je ušlo, pa imali mobilni kod njih. Mogli se javi prvi dan. Ja je zovem na mobilni i ona... Pa ja li mu što me slaga, rekao. Pa što mene da našati oto da staš. Pa ja da sam ti kazala, kaže, pravilno, kaže, ti ne bi pristala da mi čuvaš djeti. Ja sam morala da te slažem. Ste ljuti? Pa da ti kažem nešto, nisam i baš ni... I ljuti mi nisam. Ne bi ga dao, mislim, ne bi ga dao uopšte u dom. Kao u dom da ga dam, to ne bi ga dao sigurno. Pa i ljut ne bio, ne ljut, ne bi ga dao. Da moj unuče, da ne vidim nikad da je moj unuče, to ne bi spadao uopšte. A o kakvim ste odnosima sa Markom? Kako vam se dopada, kako se Marko ponaša prema divnim? Ej, znaš ti Marko, Marko je do nekle fini. Do nekle, s moje strane, do nekle. Ne mu se kaži što se to smije. Ne pričaš, ovo se to smije. Te da ti kažem, ne znam li ja. Jer, da li je Marko bio divnim prvi dečko i prva ozbiljna veza? Nije, Marko se vadi u zimu, čerio sa ribom, čerka su zavala. Aha, divni je ovo drugi brak? Drugi. A ima deću iz prvog braka? Ne, ne, bilo malo, bilo dva meseca. U Milošovac kod Velike Plane. A i Marko bio ženjen? Marko bio tamo, ne znam, iz Burovca, tako, ne znam. Jel Marko ima deca iz prvog braka? Nema, nema niko. Sad ovo dete, to je i prvo dete. Sad je, Bog je dao deta, ali treba, nije trebalo da me lažu mene. Ja bih mi kažu lepo bre, tato, jer ti ni čuvaš. Sad ja ne dam dete, to mi spada uopće da dam mu svetljeno dete, kako dete svetljeno, to ne bi dao pa da bičeš Boga. A kažite mi, od čega živite? Pa ovo da je normalno od jela, od čega da... Jel radite? Htala sam na to mislim prvenstveno. Pa slušaj da ti kažem, ja imam bašte, imam sve moje mogućnosti za jelo. I papriki, upusti, paradajsi, i krompiri, sve moguće imam. Papriku, imam papriku kolec, koliko što to ona. Imam papriku koliko što. Imam sve, ovdje to mislim. Evo, grož, vinograd imam, veliki, jedno, drugo, treće. Radim, imam ja, imam vikendicu tamo u brdu. Ja idem u vikendicu. Jel se živi teško ovde? Kako je sad ovde živeti? Jel mislite možda da divni Marko bi poželili dobro za dobro? Znaš šta je dobro tu? Tu je dobro za život. Ali što mene prolaze godine. Ja to nisam imao mogućnost kad sam bio mlađi. Ja sam ostao ja bez roditelji jednu drugu. Sad imam još samo brata na Mirazu u porodini. Sestra mi u Beograd, ona umrla, nema još godina. Samo ja sam sad i brata i ostali, tako to. I nije to, nije sve jedno. A šta ste vi mislili o tome kada su se Divna i Marko prvi put pojavili na televiziji, u onoj emisiji? Pa šta je rekao komšiluk? A, na šov, na kad bili prvo. Pa nije, ja sam i pa rekao, vidite bre, pa nema, rekao, tebe, pa luperi su bujice, rekao, šta ima da mi kažem, rekao, pa ti peterali ste baš u meru, rekao. E, ali baš smo se zajebavali, pa iti u pičku matri od mene, rekao, baš ga preterali, rekao. I dobro, i smijeo sam se čio, bilo to kod mene. Sad i radiš. A šta kaže komšiluk sad za Divnu i Marko? Oni se tamo malo svađaju, malo se vole. E, komšiluk. Komšiluku ne može nikad ugodiš nikad ništa. Da si ne znam šta da si u komšilu kakvi. Oni moraju ti nađu nešto. A deba ima u jednu kuću, pa nema sloga, a ti će tražiti neki komšiluka. To je daleko toga. Da te ne ubeđujem da ti pričam neke priče kad nije to tako. Ako te ova kuća voli, ona te mrezi. Ako te voli ova te mrezi, ona te mrezi. Pa to ona voli posta voda. I znaš kako je kod nas, ako si dobar, on te vole. Počim malo okreneš drugad prema njima, neće po njim da bude. Onda oni odmah nisi ti. Ja ne radim nigde. Imam neko malo primanje. I zavuti neku penzicu malo. Nije to velika mala penzica, ali dobro, dosta, mene je dosta, koliko toliko. I imam za život moj. I ne da radim, ne mogu, ja sam star čovjek, ne da radim. I da radim taj vinograd, malo baš da radim, tako te stvari. Ne da radim. Zašto da radim?
A kažite mi, jel vi sad stignete da ispratite zadrugu, kako se vama dopada, kako se Divna ponaša, kako se Marko ponaša prema njoj? Pa nije, ne da Marko se zbacu, da, ne znam šta radi, da, date vi sve da vi samo pitate sada. Ništa ne, dobri su. Dobri su, evo sad sam gledao Marko, malo za Ivan, pa ja kažem da on žalio, on tako je, samo radi. Ali mislite da je vaša ćerka srećna u tom braku? Je li imate nešto da zamerite Marku ili njoj? Pa imam da zamerim. Znaš što, prvo me, njime, slagao me. Njega majka može izbaciti na put kad doći. Ovo nema ništa sam. Ako on ima kuću, to nije njegovo, nema ništa. On ima brata u Topolnici. Rođenog brata. E sad, da li je mlađi, stari? To ne mogu da ti kažem sad. Druga stvar, njemu i ujčevi napustili od njegove kuće, otišli po mirazu. Majka mu samo stala. Majka, bila ti dva sina što rodila, bila udavana u Beograd. I ti dva sina što imala. Vajda se, to se rasturili kako, šta, to ne znam, detaljno. Ona se posudila u... Da neko dovela nekoga, ne znam je, odakle, da iz Kupinovca, odakle, ne znam odakle, iz koje selo. Ima čerku se s njega, 12 godina, 12 godina, koliko je sad u Austru. Ona je u Austru. I njega isterala i čuva sad djete sama. Znači nije ni ona nešto, ono što, ja nemam ništa s tim. Aj baš ništa nemam sa s tim. Moje čerke i djeteta ko tamo i Marko koji ne valja, neka dođu kod mene. I da bi ženi. Ja i ne jurim. A ne da dozvolim da prosim. Ako i majka, niti majka gisera, tako to. To ne znam. A moće deseti gisera. I kažete mi, jel mislite možda da Divna i Marko mogu da postanu televizijske zvezde? I da će možda život im se promeni na bolje, da će zarade novac. Oni svašta da oni su... Pa to ono, kažem lepo, kažem ja to, mangupska posla. Ono, divna školovana, ne znam Marko koliko ima školu. Marko ne znam koliko ima školu. Divna školovana. Šta je završila Divna? Pa, poljoprivrednu školu. I ja da ti kažem, sad ne znam u koji smjer to poljoprivredno završila. Ali tražila posao negde, radi? Nije tražila. Nije, tražila se udaje. Birala magaca. Šta drugo da ti kažem? Ništa, ostaje vam samo da gledate Marka i Divnu. Ja, šta da ih gledam? Jel navijate da ostanu što duže ili da izađu što pre? Ma da gledaju oni. Ne znam. Ne znam šta ih kažem. Krivo mi što... To mi krivo. Šta ćete im kažete kad ih prvi put vidite? Ne znam, to ću da se još domislim, još nisam ja u toku toga. Sad ću da kažem. Samo nije trebali da me lažu. Trebali lepo da sednu s morom i da pričaju, a nije da lažu. Tu lažu mrzim i uvijek sam mrzio i mrzim i sad to što me slagali, ja to mrzim do Boga. Ama to mrzim, nema sila da ne mrzim. Je li imate sve što vam je neophodno za dete? Pa sad pampres, sutra će djeca pampres, nema pampres, ne stavio. Ako za jelo ima. Ima kokoševine, pilećine, ima jedno drugo. Pa ti kažem ja da imam sve, i krompiri, i sve ranu drugu imamo. Ali primaju možda Marko i Divna neku socijalnu pomoć za dete, ili? Nije primali ništa. Ništa nije primali. Ne znam, nije primali pa. Rekla bi ovi socijalni, bili oni, dolazili ovde, rekli bi nije primala ništa. A su došli da obiđu dete, da vide ko čuva? Nije. Pa odmah drugi dan došli, kako doznali da je dete kod mene, a oni u... Mislite da su komšije prijavile? Pa neki mora da je prijavio, sigurno da je neki prijavio. Pa vjerovatno da jesi. Ja i nisam prijavio odavde. I šta su vam rekli iz socijalne službe? Nisam ja bio tu, bila, samo žena bila. I oni pitali jedno drugo, kaže, tu kupili nešto u prodavnicu, donijeli detetu. I ona je rekla, ja ću kada tome za mene, kao će da kaže, ali on kada dete da daje iz kuće neće. Tako je rekla, uvim u četim, kaže on da daje dete iz kuće neće. Mislite su oni došli da uzmu dete ili samo dobiti? Pa ako mi neće da čuvam, uzeli bi dete i vode u dom. Ali nije mogli da uzmu bez mene, dok ja ne
Jel dete... Jel ste potpisali možda neki dokument? Pa bio sam ja u Svilajncu. Pa jesam. Pa ja sam dete preuzeo. Sad ću oni da imaju muku da ga uzmu od mene. Kad dođu, otac i majka. Nisam mi ostavili dete. Ja sam ga primio od socijalna. Po socijalna. A nisam ga vi ostavili. Vi ste ga ostavili bez ičega. I sad mislite da nećete moći da uzmu dete od vas ako vi ne potpišete da dozvolite? Ako i ne dozvolim dete. A hoćete im dozvolite? A ću i dozvolit ću da vidim. Sad će dođe prije oktobra iz Austrije pa da vidim sa s njom. Možda ću i dozvolim, možda i neću. Ništa, mi ćemo onda da vas obiđemo kada Divni i Marko izađu. Ne znam čega neću, možda reću. Ništa tamo taj uslov kod njih. Niko ništa tamo nema, ona... Majka ga stavno tigitera iz kući, te ono, priča tamo na drugo. A ja da pustim dete da se tu se neću, sigurno. A što ih ne pozovete ovde da žive, Marko i Divna? Ne smije onaj da dođe kod mene. Ja, ako sam ono trebao, ja još radim mnogo. Ja radim mnogo, još. A on neće, on nije naučio da radi, on je mangupsko... A vi možete Marka da dovedete u red? Pa možete dovede, znaš kao star konj se teško nauči da vuče. Je to sve snimate i to što ja pričam. Snimamo. Malo sam ružno pričao sve to, nisam trebao... Niste, pričali ste kako jeste. A nije kako jeste, pa nisam trebao baš tako da pričam, dobro? Ništa, mi ćemo vas da ostavimo, vidimo da vas Malena traži, da je vezana za vas. Hvala vam na razgovoru. Nije, znaš to, Malena je... Znaš, ona više mene, kad sam ja u nju, ne plaću uopšte. Ali pita gde su mama i tata? A, ne pita gde su uopšte, to ne pita. Samo biče mama, tata, kvala mama, tata, gde ovako, pominje i ja na televizoru koje pogledam. Eno ti je, ko majka. Ona gleda i sluša govor, znaš, ona priča, ja popustim jače, ona sluša govor, dobro, sluša. A dete, žalost, ne, trebalo mi kaže, žalost, a dete, tako... Ona trebala, kaže, kod nekog da ostave tamo, negde. To bi rekla ona na telefon, tražili 300 evra da čuvaju dete. A dobro, rekao, lepo, rekao, to teba, to mi nisi rekla, rekao. Znači, mene slagala, rekao, za 2-3 dana diš do Beograda i da se vrneš, a ono, međutim, nije tako to. Ona je spala kontra, no dobro, aj, je i bilo šta bilo. Moje kuće mu ujelo, nije tu uđe i kraj. Nije tu uđe, možda bi više bolelo ovako, neće me baš previše boli. Pretrpim ja. Hvala što se našalio sada. Hvala vam na ovom razgovoru. Ja mislim da nisam uvredio ništa. Sve najlepše vam želimo. I ja vama.